Kada ste putovali vozom? To je bilo pre 5-6 godina? Pre 5-6 godina zadnji put, da. I je stoje voz tu na toj postavi više ili ne? Više ne na, ni na Đurđevom polju, ni ovde. Da. I šta ste osjećali? Pa, voz se nakrivi, vidi se da ne može da ide. Škripe, šine, točkovi. Na jednu pa na drugu. Pa da. Ta las. Pa videli ste i sami. Da. Da šrafovi izlaze ručno, ne mora da se odšrafi. Strašno. Hajde, hajde da te snimim, ti idi ispred. A ovo je vaš put za njive, jel? Put za Crvenševo i da. Oni su ga nasipali jedno tamo do nadvožnjaka, ovde ko kako se snađe. Evo stari put.